Farmeri, ono zvuk, pa gdje ste brevi? Tu smo. Jeste vi čujete zvono? Tako da ne. Dobro jutro, Proko. Poštovanje. Zvono mora da izađete napolje. Neko, dobro jutro, moje poštovanje. Vi ste se naspavali. Ubre, tu će biti svašta. Izložba je ovdje. Ne, ni izložba nije tu, izložba je na pijaci. A ne, svejedno mi pravimo kod naše kuće. Dobro, odlično. Želimo da i vi imate uvid šta smo sve uradili. Vidim, vidim da smo. I da ocenite. Jel ima ovdje 100 komada? Ima. Moraš da brojim. Neću ja da brojim, ti si gaza izbroj. Ne brojano, ne mi jedan komad više. Verujem. Ajde, skrenite se. Proko, moram da ti predstavim umetnika. Ovo je autorski rad, mi smo svi sekli, svi pripomagali, a autor je gospođa Eva Ras i himna je... Himna je naša. Kako ide? Raz, dva, tri, farmeri! To je to. Super, odlično. Gleb je urađen sa natpisom farma. Dobro. Kao što vidiš. Dobro. Šta imaš, Šikice, kažeš u piti? Pitu. Pista i kolo bundevara, to smo odigrali juče. Pod istom temom, je li tako? A o pekmezu? Pa svi smo tu mešali. Svi smo tu mešali. Stefani mešali, prvo tome. A imate vi, u što ćete to da stavite? Imamo tralje, nosimo. Ajde. Dvoje. Ajde. Idemo po tralje. Odmah. Sluge, spremajte se, idemo na pijacu. Spremne su sluge, znači idemo. Samo tralje da uzmemo. Idemo na pijacu. Moramo se to da ponesimo. Ovo su tralje. Znam ja šta je to. To je... Nešto ćemo da podmetimo. Ne, pazit ćemo. Ajde, ajde. Ređi. Čekaj, možda, možda na kraju, ne, ovo pa se uđe. Ne, samo napravi da ima ravnotežu. A to, evo, ali to nosu sluge, ne gazda. Evo. Ko, tako. Gazda da prođe. Hajmo, gazda. Samo trenutak. Znači, kad ste rešili tako nosite to, idemo. Hajmo. Znači sve ste pripremili, spisak šta vam treba sa pijace, sve. Jesi ti organizovao? Jeste ti organizovao posao da se ti okupio sutra da se radi? Lep dan, stvarno. Prijatan dan. Ajde. Gazdački na veliko. Hvala. Idete u civilizaciju. No, sloboda. Da ne vjeruje čovjek. Gazde su uvek išle napred, a sluge iza. To da znaš. Pa dobro. Pa dobro, ima neke logike. Nisam siguran. Mnogo lepše biti pozadinac. Pomaže Bog pijačari. Pijačari. Bog pomogao. Ljubi ruke gospodice, Hero. Dobar dan. Pa baš ste mi lepi. Hvala. Bog. Ovo su novi Hera kozmetički proizvodi. Preporučujemo vam fresh mint zubnu pastu za negu vaših zuba i desni sa ekstraktom kamilice i fluorom. Imaćete tokom dana blistav osmeh i svež dan. Da vidimo šta vi meni nudite. Ja bih nešto najbolje za ovo najbolje proizvode. Ovo je najbolji mogući pekmez, proizvodnja farma, naravno ekološki ispravno. I poklopac je čak eko projekat. Mislim da smo... Kako mirišem? Izvolite, ali onda ćete morati sve pojesti danas, zato što će se pokvariti. Divno. E, pa dobro, kao Hera. Zaslužili ste onda i Hera ovu novu kremu sa ekstraktom kamilice. Ona pruža negu i zaštitu vaših ruku. Treba će vam sigurno posle svih onih radova na farmi. Pazite, ja sam gazda, neću da radim. Dobro, treba će vašim slugama. E, dobro. I imamo dve nove vrste, znači sa toaletnih sapuna. Hera, to im treba. Hera toaletni sapun. Sa glicerinom koji neguje... Taj može da se stavi pod jastuk pa da miriše. Može, naravno, toliko ima jako dobar miris da može da se stavi pod jastuk. Jel, trampimo na kilo. Ja vama 3 kile pekmeza, vi meni 3 kile jedini proizvod. Može. Evo. Dogovoreno. Hvala. Izvolite. Kako ću sad to u naravno? A, pa dobro. Šta ovo je sluge radi? Gdje su sluge? Trgovali smo 3 kile. Ovo je prava trgovina. Bravo, deki. Dobro, ovo je pola tri. Svarno. Ovo je 2,5. Hvala. Pokačimo to sad, ovako. Nema. Uživa je. Pa te si teo to. Nema sad nositi ti sluga. Bravo. Da mi dođete ponovo. Hoćemo. Veliko zadovoljstvo, proizvodi su fantastični. Hvala. Ostaje nam samo da bi rešimo pod jasno. Hvala. I tražimo mladoženju za sledeće. Ja, leđaj. Aj, čekaj, bre. Nekog zesa. Može. Odlično. Evo, ja ću ti pomognem da se podimam. E, sad idemo kod
Duel. Duel. Jao, pa spin, pa moje poštovanje, pa deste, bre. Evo im lepoticama i šta je ona tu radi. Baš te vreme. Markira ga mi ovdje. Toliko kraj izvodi za sve. E sad, Milane, gazda, vidi šta ti treba s ove tebe. A znaš kako je proto? Prašak vam sigurno treba. Brojna je čeljad, naravno, moraju da se peru, moraju da mirišu, moraju sude da peru, sve vidim, imate. Evo, sad samo kako trgujemo. Ja bih ovako da vam preporučim. Izvolite. Najnoviju mirisnu notu, dan i noć, božanze, naravno. Evo, izvolite. Kako Doko, vam se si? Čisto, da ne poveruješ. I dan i noć u duelu pruža besprekornu čistoću. Odlično. Čisto deset. Prijatelji, izvolite. Sigurno vam treba i omekšivač, hoće vam biti dovoljno 3 kg. Pa, mame šest. Bojim se da moramo ubosnačiti količine. Morat ćemo već, ali da vidimo odmetli... šta ćemo dobiti. Prvo imamo mladoženju. Jel mogu da, to sam još tela da predlažem. Ja imam ja mladoženju u jednoj kući. A taj nam ne treba. Ostavite ga kod kući. Prvo imamo izuzetne pekmeze, farmerske, eko. Imamo divan hleb, farma. Pa dajte taman jedan hleb i jedan pekmez. Da jo, pa poješite vi to sve. Hoćemo, nego šta? U Pink Explosija, to nešto novo na tržištu. U pitanju su novi duel omekšivači, Pink Explosion, sada sadrže ekstrakt pamuka, tako da dodatno neguju i omekšavaju tkaninu. Da, da, deli mi je najljepši. Meni daj, znači, kako svak... možete. Evo, sada vam treba za sudove. Kako spin deterdžent. Evo, ovako imamo kamilica, list masline sa dodatkom glicerina, za dodatnu negu ruku. Ne znam da li ste znali, spin je dobitnik zlatne medalje za kvalitet na Novosadskom sajmu. Imamo tu kamilicu, aloe vera bambu sa glicerinom, limun terčan, mint i crveno voće. Pa od svakog po 10 komada i to bi bilo. E, ali onda ja moram onaj veliki pekmez da dobiti. Molim te. Ali po 10 komada od svakog, je tako? Naravno. Znate kakav je pekmez? Prste ćeš. Jel da? A moram onda... Ne, prihvaćena je trgovina, zaista valjaju proizvodi. Zeko. Ne, ti dodaj nemoj. Ja dodam, ajde, zvoli, pekmez. Ne, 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 uđi te ruke, stani, nek ostavi robu, pa onda i dodaj, nemoj da padne, daj te tu dodaj. Daj da ti pridržim. Drži, o, drži. Evo i mi. I crveno voće. Bravo. Bravo, i to, evo. Pa ja mislim da smo zadovoljni, proizvodi su fantastični. Yes. Od svega ste uvijek. I još samo tri praška. Mi ćemo da doručkujemo. Jer smo završili trgovinu. Mi spavamo. Pa čekaju nas još ovdje, idemo dalje, bre. Okay. Hvala vam lepo, bili ste vrlo ljubazni. Pojedite taj džem. Hoćemo sad i slatko. Pa se vidi. Zdravo. Ajde, sretna radnja. Jeste dobro? Ruke, gospodine. Kako ste? Ajde, sad ne moramo. Okay. Jeste vi gospodici ili gospodje, ako sam da budem skretan? Gospodice. E, pa onda imamo priliku da ženimo bakije sa sinalkovim devojkama. A stalo me ne da ženite. Pa čovječi bismo poženjeni. Ja za zeku ne me ženiš, više molim. Da li ste vi oženjeni, da li ste se umorili što prvo? Jesmo i jako bi nam odgovarao jedan rezak, ukusan proizvod, kakav je sinalkov proizvod. To vam vi preporučite, vidim sva šta imate. Jeste, imamo kolu, imamo naranđu, imamo rosu, imamo limunadu. Koji želite? Ja bi od limunade. Limunade. Pošto sam u klasičnom raspoloženju. Evo, svojite. Da zeku, živjeli ga, da zeku se mi živi zraz. I progledaj čoveče, vidi ovu lepotu. Ne, vidi, nisam se ni umio oči. Živjeli. Živjeli. Da se vi nama lepo podajete, da prodate mnogo sinalkovih proizvoda, i mi ćemo poneti koliko možemo da trpimo za jednu teglu pekmeza. To je samo ostalo. Eko proizvod, farma proizvod, deklarisano, komadinski proizvod. Po jednu. Pa čekajte, molim, ne. Dobro, da se sekretim. Znači koliko malo robinjava? Ja sam nešto ogladnao, a nemate neku... Imamo i hleba. Nekog kleba, nekog... Imamo i hleba. Jednoj tegli, to je tri u jednoj. Tri u jednoj, ja. Tri. Može da se razmnoži pekmez. Od nas je dva u jednoj. Može hleb uspati. Može hleb. Pa eto da imamo. Ali jednu biraj. Ali ako biraj više puta da... poljubi. Dobro, hajde, može. Onda pola tegli. Može pet, da biti. Mali zesti se vam preporica, eci, peci. A ja. Ja da. Ja, pa ovo je slučajan izbor. Pa gde su ti oči? Ajde, završi poslu. Zorana, daj taj hleb. Ma nema potrebe. Bravo, majko. O, si bio brz. Ovo će se stvarno uženiti. Čekaj nju da podijem. Nema potrebe. Nema se nema. Ja. A proizvod je za uzvrat. Nema se da zavrtavio se, ništa nisi kupio. Čekaj, ali pomali proizvode na tovar. Čekaj, sve mi razite me, parkirati s pitivom. Ne bre, već kad si ljubio, treba si misliti šta kupuje. Evo, dobijamo se. Devojke, da vam kažem, toliko je lep pekmez. Da ne treba on lepi. Toliko je lep baki, da pekmez ne morate ni probati. Mi ćemo kako jedemo samo džem, samo džem. Verujte mi na reč. Čekaj, pa još jedno nego puni. Tovari, vidi kakav je junak. Ja bih akcent stavila na limun.
Nekako je naj... Naravno. Ja moram uzem dve za mene štek tamo. Obavez. Pošto je poljubac to, razumijem, da radio sam. Imam pravo za... Individualna. Muka, muka. Moram. Individualna kranka. E, ovo mi se sviđa, dobao sam i ovo za mene. No, to je debe. To je kada zekodim javiš tamo. Evo ti rosa. Rezervat. Nemo da posli kao ništa, znaš. Čekaj, ja ovo moram da popijem pa da idemo dalje ili mogu da nosim... Još nisi popio? Nisam, brate. Polako. Gledam šta baki radi. Polako, polako. Samo mi polako, kako kažu, lako. Polako, usi nalko. Živele, devojke. Pa dobar dan. Dobar dan. Pomaže Bog ljudi, kaproka. A vi? Smrta lepe, te šešire, kape. Pomaže Bog momci. Dobar dan, Bog. Dobar dan. Spusti. Mislim da ćemo na ovoj tezbi da dopunimo našu himnu. Vaši proizvodi za ishranu stoke su nam neophodni i već po dizajnu, a i po iskustvu znamo da su pravi. Problem je samo što ćemo morati mnogo toga da nakupujemo i sad tu bati mora da odluči koliko može da ponese. Mogu. Najveću teglu smo za vas. Bravo. Najveću. Daj vamo da dam. Čekaj bre. Nemoj ti da daš nekaj Zorana nešto. Dobro, stavljaj. Zorani da dam. Ne, da, Zoran. I ženske ruke. A mene ste navikli. Čekaj, nećeš valjda ovdje da prosiš. Pa stalo ja dajem, navikli ste. Pa to si radio na onoj tezbi. Dobro, izvini teglu i uruči tamo s one druge strane, uruči momcima. A može poljubat. Uz poljubat, znaš kako se to dori da bi se dobilo više. Pošto je naš omladini gazda, vojvođanin. Da, bačvan. Čekaj, jesi trampila poljubat za koliko premikse? Sad će oni da se otvaraju polako sad. Aha, da vidimo kako se ga počinje sad poljubac za devoje. Poljubac je rešio sve. Da. Poljubac devoje, pa sad ćemo da vidimo ovaj kako. To na i to je okej. Okay. Dobro. A može i ovo zeleno, što je to? Čekaj, to je univerzalno, saslušaj. Saslušaj. A i ovo žuto, žuto to žuto. Ajde, daj, ima neki što za mene, brate. Čekaj, slušaj, univerzalno, objasni. Ovo je za stok. Ovo je bre za životinje, drugo ne jede. Ne, da treniram malo. A, ovo bi ne jede. A, dobro, dobro. Baš ja. Hoćete biti ljubazni da ponesete to. Hoće. Ne, ti sad... Pa ja imam pravo kuću. Hvala vam lepo, bili ste vrlo ljubazni, doći ćemo mi opet. Pomaže Bog devojke i momče da se rukujemo, ti mi ličiš na pravog domaćina. Imam jednu primedbu. Ne puštaš te brkove brzo da rastu. A pa sad? Čuo sam za jednu devojku da je voleš. Na farmi se o tome priča. Mislim da se zove Milana Čerenić. To je bilo nekada. Pusti ti to bilo, nemoj da grešiš. Brkovi pa onda Milana. A? Hoćemo da trgujemo, a ja nikom neću da kažem da voliš Milanu Čelijad. Ajde, jesi ti pravi domaćin? Jes. Znači, ženske Čelijad sušaju. Da. Vidi ove puzle. Da krenemo od ove lepe šarene puzle. Može. 5 kila juletine, molim te. Pa to je mnogo. Vi ne mnogo, brate. Jednu ne može. Možda da biješ ova. Evo, možda da biješ. Slušaj, ovo, izvolite. Da nisi ti možda Srbijana, Derane? Jes. Vidim kako trguje. Pa dobro, ali nećemo tako trguje. A trgati. To je mnogo je. Čekaj, ja sam Srbi. Pa mnogo je, pa pogledajte koliko puzla. Daj ruku. Ma koliko puzla toliko robe? Da se šakava. Nemoj da si cicije. A meni je karakter. Nikad nećeš dobiti Milanu Čeranić tako sitno. Evo, ja ti obećavam preporuku, ali 4 kile juniti za jednu puzu. A mnogo. A ti mnogo, znaš kako je Milana, nemoj da pričaš. Onda 7 kile. Nemanje ljubomara, ne može. Ma nećemo ga spominjati, on neće ući u film. Ima da te pita posle bilo tu, tu ili ovde. Razumeš? 3. 3 još jedna puzla. Čekaj, sad biram ili ti biraj. Ajde, ti biraj, ali 3 kile. Nije bitno. Dobro, nije bitno, idemo na... Očekaj, ovo će nam ispasti. Evo. Pa je taj najskup. Znači sad je... Ne. Ovo je 3 kile junetine, aha, ove dve. Okej? Okay. Čudno me znači. Ne, pa neću ovo, pa što da radim svojim? Ništa ne pije.